si razbio onaj stup, brate, unutra onaj lim neki neki, što sam beton, ne znam, ja sam. Kako ću stavit da razbijem? Šta si razmišlja? Kako ću stavit da razbijem kako to ti? To si razmišlja. Da li ste bubrek? Ne vidiš. Ne vidiš te bubić iz glave izvadi. Pa ću da te vodim u ECR. Ne će bubić. A? Ja. Digno ti do pola, ne mogu pišati. A? Digno ti do pola, ne mogu pišati. Češ da te odvedem? Neću kome. Češ da te odvedem? Otićem brzo s tobom. A? Bože, ja sam pitao. Izvini, ako nisam to rekao na početku, ali ne kapiraš, nije meni namera bila da ja tebe... Ja sam samo htjela u fazonu, kad je već tako urađeno, jer sam znala da hoće reakciju, nas je sam htjela samo reakcije, da... Nema reakcije, samo reakcije da ne pričaš takvom s tobom, baš za to što želi reakciju. Pa i ova svoja podbadačica je htjela. Nisu podbadači, to je mišljenje s kojim se ja slažem u potpunosti. Dobro, ti ako staneš na njenu stranu... To, ne, nije dobro, to izgledalo u redu. To ti da, kažem. Ma, baš iz... Nije to što si uradila izgledalo kako treba i izgledala si druge ljude, ona razumiješ. Ona je pet puta skočila, brate, da je vidjela da radiš. Reaguješ, zna... Ne, vidjela je što radiš. Vidjela je što radi. Da, ono što sam ja isto vidio i što ne možeš da radiš. Dobro, važi, okej. Okay. Ako si ti, brate, na njenoj strani, onda... Nima potrebe da razgovaram. Nema potrebe da razgovaram, evo. Pa ako si na njenoj strani. E pa važi, kada odajem uslijedu na operaciju, ne si više noći. E tako. Tako, vidiš. Neće vrati, neće više vrati, nikom neće unijet, neće, nema šanse. Ma nema. Ma moje, brate, vidjet ćeš ti, no, neće ađe da se gura, neće ađe da se gura, nic se kim iskidi u pari, onaj, vidjelo bi ti, ne bi me niko mogao izbočiti od zade. No, ne znam što ti stano, brate. Sada? Ne znaš, kažem ti, ne bi me niko mogao izbočiti od zade, brate, ne mogu sve, ma boli mi više kurac iza pade. Pa ne, nego, brate, ne možeš tako da pričaš, brate. Mnogo bi skvalifikovat ću se prešati, brate. Si normalan? Ma, oće, neće doći što. Šta? Ma, neće doći što. Izlika koja su. Neće. Ako ti odeš, ja idem. To je tvoj stvar. Nemoj, imaš duš pođe, fino, ti uživa. Jedi govno, Nikola, jedi govno. Ne znaš preče, ti ljudi, jedi govno. Pa će zbog mene se biti. Jedi govno, znači, jedi govno, baš jedi govno. Mogu ti stalno da pokaži to. A ti? Pokaži, ja sam pokaza. Ne možeš da kažeš da kao sve ona upravo nije istina. Sve u ovozi ovoga slučaja ne je upravo. Šta... Ne sve, ne znam što je posle pričalo, ono što iznijela, ja sam to htio odmah da iznesem. Ja, lično ja. Što nisam odmah napala, jel? Ne napala, ne da, napala. Da, ona je tako rekla. Ne napala, ja ne kažem ona napala, kao... ja ne kažem napala. Pa ja nisam čuo šta rekao. Treba da staneš, da kažeš. Čemu ovo i zbog čega ovo? Završena priča, nema nikakvog scenarija. Završena priča, kraj. Dobro, ajde, ne mogu da pričam više o tome, ako ćeš da se svađamo još, bilo bi baš lepo. Dobro, ajde, svađamo se, na 5 minuta pa ti šamaramo, ođe, hoćeš? Ajde. Mogu. Da. Kutuška bi imao. Hm? Kutuška. Še noći te moraš kupati.
stvar. Ja svaku nogomu emisiju nema šanse časti. Ja svaku nogomu emisiju neću i časti. Mogu pomalo, mogu pomalo ući se, nemam da što mi s tog onda će dimo na majšali da dođe u živom. Pa nemo kad sam ušao, ne padla mi napomenu. Už mi se, ja uganu nogu, prijatelj, ja se polomio, pala cijeli. Nagradio si se, gledaj. Ne znam ni kako se ovu hiru radi, što su mi rekao. Koliko sam slomio to, jesu, rekli su mi da mi ubijem na tri mjesta oko. Kost. Gužvala se cijela. Koliko će oporaviti? Ne znam, ako se operiš, ali to čudo je sigurno mjesec dana. Pa dobro. Neću ti kupiti. Svaki dan. Upaćiš mi svaki dan i bez toga. Okay.